duleka, pravog srpskog duleka i naravno berbi grožđa, o vinima i sličnim stvarima, ali pre toga šta god da se desi nema ljutnje, ali zato ima ljute papričice. Šta je više tradicionalno naše nego ljute paprike, što bi se reklo, ljutina nam je u karakteru. No to što se kod nas jede toliko ljutog nije ni toliko loše ako imamo u vidu da, na primjer, ljuta paprika ima više vitamina C nego limun, a to je samo jedan od vitamina kojeg ima. A u selu Voljčinac, opština Žitorađa, se uzgoj ljutih paprika doveli do savršenstva. Celo selo proizvodi tradicionalno ljutu voljčinsku papriku. Daniel Mitić je jedan od mlađih odgajivača, a i neko koji uno inovacije. Voljčinska ljuta koja se ovde tradicionalno gaji je paprika koja je zelene boje u vreme berbe, dugo je oko 20 cm, mada ukoliko je ostavite, onda pocrveni. Međutim, iz nekog razloga kod nas tržište više ne traži crvenu ljutu papriku nego ili belu ili ovako zelenkastu. Paprika se gaji u plastenicima sa duplom folijom i na foliji. Razmak između strukova se drži na nekih 25 cm. Ja imam oko 10.000 korena, a selo dosta. Svaka kuća ima otprilike toliko kao ja i više. Ali uglavnom otprilike od ima proizvođač koji ima možda i 20.000 biljaka i 30, ali otprilike to od 5.000 do 10.000 biljaka. Pa možemo kažemo da je cijelo selo orijentisano na proizvodnju ljute paprike. Da, da. Da. Uglavnom 90%. Ko ide na veliku proizvodnju ide ljutu, a ko ima za tezgu sadi krastavac i paradajz. I slatko. A znači sva velika krupna proizvodnja ljute paprike? Da, znači. da. 90% u selu. I gde se to obično proda, gde to ide? Dolaze kupci i odvoze za Beograd. Jeste poznati po tome da, među nakupcima? Da. Bukvalno, ja mislim da 80% ljuta koja stine u Beogradu je iz Voljčica. Mislim, kako ide taj ciklus proizvodnje ljute paprike? Šta je potrebno da bi se proizvela dobra ljuta? Kad se to sadi, kad se rasađuje, pikira, bere, sve ostalo? Sejemo početkom januara do polovine januara, a pikiramo za mesec dana. A sadimo otprilike od 15. marta do početka aprila. A berba počinje od polovine maja do kraja maja. Daniel je od prošle godine krenuo da osim zakidanja zaperaka, što je pre radio, i vezuje papriku. Odabiraju se dve najjače grane koje se zatim učvršćuju kanapom. Zanimljivo je da se na neki način jedan konopac plete oko celog reda paprika. Dakle, ne radi se individualno i ništa se ne secka. Odaberu se dve najbolje grane. Dobro. Koje se obmotaju oko kanapa i vodi se na više. A druge grane se puste još možda 2-3 roda i zakidaju se i onda one spadaju u mrtve, a dve ostaje. I do koliko može tako se bere kad tako vežete? To do prve slane. Voljčinska ljuta ima odličan ukus i to se ne tiče samo ljutine, koja je baš ona prava, na ivici da poče da peče, ali ne peče nego onako baš daje prijatnu ljutinu. Nego i opšte arome. Prednost voljčinske ljute, stare domaće tradicionalne sorte, što se zaprci uz sve ostalo ne zakidaju, odnosno ne moraju da se zakiduju, a mogu i gaji se u većim gostinama, oko 25 cm. Uz to je veoma otporna na promjene temperature, pogotovo kada dođe do ovakvih kolebanja, toplih dana i vrlo hladnih noći. Međutim, u posljednje vreme sve više u ovaj kraj prodire hibrid Fortesa. Fortesa se sadi na 35, dakle ređe, i moraju da se uvek zakiduju zaprci. Ukus, a probali smo jednu i drugu, ma kako bilo bolno, ali sve je to posao i možemo vam reći da je ova naša sorta daleko ukusnija i ljuća. Posle naše ljute, kada probate Fortesu, tako reći ništa ni ne osetite. No ipak kvalitet je kvalitet, a tržište je tržište. Nekom je to palo na pamet i sada se u nekim krajevima forsira bela ljuta paprika, a Fortesa je bela i to je vrlo često prednost na pijaci. Hibrid možda više ostavlja plodova od ove naše. Ali sad, vidit ćemo, sad je za probu. Ukus. Naše ove voćinske. Pa, liči na papriku. A ovo više malo veštački. Na kupus. Pa možda. Na plastiku. Na plastiku, da. Ali, dobro, sve ima svoj. Koje su prednosti voćinske ljute, a koje su prednosti ove fortissime? Fortese. Znači, ima i mani prednosti. Evo, možete da uporedite sad hibrid Fortesa naspram voćinske ljute. Pa ajde, kriza nas je dovela dovde da
za domaću ne kupujemo seme, za ovu kupujemo seme. Hibrid traži veći manualni rad od domaće. I u kojem smislu? Pa u smislu rezivanja, skidanja zaperka, to kod domaće. Neko radi, neko ne, ali kod Fortese treba da se radi. Mora da se radi? Mora, mora. Jer mislim da nema smisla da... Mislim da uopšte ne može da izbaci kvalitetan plod ako se ne orezuje na dve grane i ne skidaju zaprici. A što se tiče inače ploda kao ploda, po čemu se razlikuje sada hibrid u odnosu na ovu Fortesu? Odnosno, Fortese u odnosu na... Pa naša je duža, a uža ova je kraća deblja. E sad, naša više ima boju malo prema zeleno, a Fortesa prema žuto. A recimo šta tržište traži, po vašem mišljenju, evo, sve ima i dakle manje prednosti jedno i drugo, ali šta može da donese novac? Leskovačko tržište više traži Fortesu nego ovu našu, a već Niško više našu nego Fortesu. Sve zavisi od kupca. I od tržišta. Ali se toliko razlika u tržište? Moguće. Stvar navike ili ne znam već šta. Kažete, Bosanci traže potpuno drugo i Crnogorci nešto da, drugo. Da, da, da. Oni traže Fortesu, kažu da traže belu papriku, a Niško tržište da traži zelenu. Paprika se inače na veliko prodaje za 2 dinara po komadu. Pakuje se u kese od po 100 komada i tako se isporučuje kupcima. U početku na komad, već jesen isto ide na komad, ali može i na kilogram. Ljuta paprika može da donese zaradu, ne neku fantastičnu, ali nije loše. Ključno u ovom poslu je, kako misli Daniel, da se održi kontinuitet, da se pravi dobra paprika svake godine. Jedne godine cena je dobra, kao ove, 2 dinara po komadu, jedne je loša, bilo i kad je bila 50 para. Ali u svakom slučaju, nema ljutnje, ima ljute. A kad smo kod ljutnje, postoji razlog zbog koje bi mnogi poljoprivrednici ili zbog kojih će tek biti ljuti. Taj razlog, možemo kažemo jedna anglosaksonska reč, land grabbing, znači otimanje zemlje. A poenta je to da sve manji broj ljudi postaje vlasnik.